Potreba da lideri i članovi tima drže prezentacije postala je norma u poslovnom svetu. Ipak većina lidera ne voli da stoji i govori pred drugima. To može biti stresno iskustvo. Mnoge preplavi strah od održavanja prezentacija. Kao rezultat toga, mnoge poslovne prezentacije su krajnje neefikasne, imaju nejasne poruke, ne uspevaju da motivišu ili angažuju publiku, imaju malu ili nikakvu vrednost i iskreno mogu biti dosadne. Mislim da ste na pravom mestu jer kao što znate ono što izdvaja dobre lidere je upravo veština javnog nastupa i prezentacije. Kada kažem prezentacija, mislim na javni nastup pred publikom u istom prostoru. Pomoći ću vam da razumete suštinu i formu prezentacije i javnog nastupa. Naučit ćete sve važne korake po redu uz vežbu i da efikasno iznesete svoj govor pred publikom u različitim situacijama. Naučit ću vas takođe kako da sa sigurnošću izvedete prezentaciju, kako da sa manje reči više angažujete publiku i uverite je da preduzme željenu akciju. A sada se pripremite za novu avanturu, učite kako da sve ono što znate i ono što novo saznate pretvorite u nezaboravnu prezentaciju. Želim vam puno uspeha u radu.